Pirot, grad na jugoistoku Srbije, podno Stare planine, poznat je po bogatom kulturnom nasleđu, jedinstvenom u svetu ćilimu, tradicionalnoj grančariji, ali i gastronomskim specijalitetima, peglanoj kobasici i kačkavalju. Blizina Stare planine, bogate prirodnim lepotama, pitkom vodom, lekovitim travama, značajna je za život i zdravlje stanovnika ovog kraja. Pirotski okrug ima oko 70 naselja, čak blizu 70% stanovnika živi van grada. Uglavnom je reč o staračkim domaćinstvima, pa u sistemu zdravstvene zaštite važno mesto ima rad lekara na terenu i u seoskim ambulantama. Ima malo pritisak, 150 sa 90. A za vakcinu kada se javim? Sad ćeš da primiš danas. Može da dođeš u petak, nije pravo mnogo. Kakve probleme imate i zašto ste se javili ovde lekaru? Pa, srčani problemi, mislim, imam. Drugo. Visok pritisak? Da, pritisak malo je visoki. Ne možete da vam uzme vaš kartu da se prebacite ovde? Znači, morate sami da odete? Tri doktora pokrivaju ceo Pirotski okrug, tako da to ima nekdo 70 sela koja se obilaze. Ja radim u terenskoj ambulanti ovde u Krupcu, to je stacionarna ambulanta i stacionarna ambulanta Visočka Ražana. Ovde imam pet sela i u Visočkoj Ražani se pokriva taj gornji Visok koji su najudaljeni sela, to su sedam sela koje se obilaze. Kolege isto rade po rasporedu, kolega u Temskoj, dr. Bojan, i kolega u Belom polju, dr. Dejan, oni pokrivaju terenske ambulante Temsko i Belo polje i plus putujuće terene. Podelili su putujuće terene, tako da završavamo nas tri lekara, završavamo posao koji su ranije završavali šest lekara, dok nije počelo ovo malo skraćivanje terena i rada na terenu. Selo Krupac ambulanta rade i tri dana nedeljom, ponedeljkom, sredom i petkom, od 7 do 13 časova i pacijenti dolaze redovno, nešto se zakazuje, nešto primamo sve pacijente i idemo u kućne posete po pozivu, koliko ima potrebe. Od baš danas kad ste došli, imali smo poziv da obiđemo jednu baku, završili smo to što je trebalo da se uradi. Ljudi su zadovoljni. Da li je dovoljno, eto, pružati zdravstvenu uslugu tri dana nedeljno? Kako su vaše iskustva? Pa ovde kad nije nešto, neka vanredna situacija što se tiče sad vakcinacije, pa smo imali 60-70 pregleda, tako da je bila malo gužva. Znači, tri dana sasvim dovoljno za Krupac. U tih tri dana ja imam otprilike između 30 i 40 pregleda dnevno. Za sva hitna stanja pacijenti mogu da se jave u ambulanti u Pazaru ili zove se hitna pomoć. Mada ljudima u selu navikli su, ranije bilo svaki dan radi ambulanta i mogli su da se organizuju kako njima odgovara, ali više sile. Da li je dovoljno za vas, žitelje Krupca, to što ambulanta radi samo nekoliko puta nedeljno? Dobro, moglo bi više. Tri puta ipak dovoljno. Mada ima dosta, sva okolna sela su tu. Ima dosta pacijenata. I možda bi bilo, kao što je preradio svaki dan doktor, bivši. Ali, kad je situacija takva, može i tri puta. Viš koliko sela tu gravitiraju, Trnjana, Veliki Jovanac, Mali Jovanac, veliko selo Krupac i onda se pravi velika gužva. Trebalo bi svaki dan, kao što je bilo ranije, Mitkovi ima još prostorija tu, ako bi trebalo lekar da tu da boravi, ima mesto, ne bi plaćao kiriju i tako dalje. Tako da bi to bi bilo najbolje. I u svakom trenutku da nam je pri ruci, da ga pozovemo telefonom, da se obrati, mahom je to staro stanovnik ovde. Što se tiče zdravstvenog centra, čim su oni odredili tako, znači njima tako odgovara,
na po broju pregleda. Međutim, što se tiče bolesnika, to sigurno ne odgovara. Zato što je ovde struktura stanovništva već staračko, tako da ljudi su isprečeni u nekim situacijama da odu do grada. A znate kako je sad COVID, pa zabrana, okupljanje i tako to. Tako da mislim da ljudi da imaju velike poteškoće. Ne da mislim, nego znam. Pacijent je taj koji trpe. Da sad imamo ove hronične bolesnike koji su, kao što rekao, staračko domaćinstvo. Sad nema ko nije bolestan. Znači svako mora da pije onu lekove koji su mu propisani i to je to. Sad ima sreće što je to ide, čujem elektronski nekako pa se automatski zaobnavljaju ovi recepti, pa možda je tu neka olakšavajuća okolnost, ali kad se radi oko pregleda, sad čovjek ne može da ode u Pirot da zakaže pregled, pošto je njegov izabran lekar u selu vama, u Krupcu. A ti ne možeš da biraš, se ja razbolim u sredu kad doktor dođe, nego da nas mu loše, da nas mora se pregleda. Šta radite vi po tom pitanju ovde u mesnoj zajednici? Pa mi samo možda šaljemo dopise, to je to. Da zamolimo, pa ako se odobri. Pa lekar je radio jedan put i do dva puta nedeljno, sad je ajde tri puta. I to je to, znači stvar dogovora. Samo ako može da se dogovaramo i to je to. Da nama zdravstveni centar izađe u susret, da što više dana u nedelji lekar bude ovde. Nažalost, ali zbog smanjenja kadrova i zbog nekih raznih ušteda koje je krenula Srbija od pre 5-6 i više godina, došlo je do nekih ukidanja ambulanti seoskih, do nekih ukidanja seoskih apoteka, čak i do ukidanja nekih odeljenja u školama, što mi pokušavamo da premostimo na taj način što te ambulante rade bar jednom nedeljno ili jednom u dve nedelje, doktori obilaze ljude koji žive na selu, pregledavaju ih, pokušavamo da sa njima zajedno organizujemo i dostavu lekova, da kad sledeći put dođu preko naše apotekarske ustanove, ponesu i lekove za svoje pacijente koji su već stalni, tako da se dovijamo na neki način, ali bilo bi zaista mnogo bolje da u nekim većim selama bude stalno lekar prisutan. U želji da poboljšamo uslove stanovanja na selu, svako dete koje se rodi, a roditelji žive na selu, ima poseban dodatak u odnosu na dodatke kao što su, a mi imamo, uprkos tome što država daje za prvo dete, imamo dodatke za prvo dete i uprkos tome što država od skoro daje za treće dete, mi imamo neki mali dodatak do 18. godine za treće dete i plus ako žive na selu taj dodatak i ako su korisnici materijalne pomoći, onda je poseban dodatak za polazak u prvi razred. Znam da to sve skupa nije dovoljno, ali eto, to je bar neka mala pomoć dodatna od nas. Zdravstvenim ustanovama u gradu, u opštoj bolnici i domu zdravlja gravitira oko 63.000 ljudi. U domu zdravlja godišnje se pregleda više od 200.000 pacijenata. Uz službu opšte medicine ovde radi i ginekologija, pedijatrija, stomatologija, medicina rada, kućna nega, patronažna i služba hitne pomoći. Pirotski dom zdravlja ima neko starije nasleđe, pri čemu je organizovan na taj način da većina službi ima neke svoje odvojene prostore širom grada, što se u neku ruku pokazalo i praktično kao bolja varijanta u odnosu na centralizaciju pojedinih službi. Na drugoj strani, recimo, mi imamo drugačiju organizaciju rada naše opšte bolnice u Pirotu, koja je u jedinstvenoj zgradi, ne paviljonskog tipa, gde koncentracija svih službi i onih specijalističkih i onih zajedničkih, dijagnostičkih i onih pratećih tehničkih službi, sve locirane na jedno mesto. Vi se sticajem okolnosti i nalazite u objektu Pirotske opšte bolnice gde se nalazi uprava Doma zdravlja Pirot sa nekim svojim isturenim ambulantama. Tu je ambulanta za zdravstvenu zaštitu žena, tu je jedna mala ambulanta službe opšte medicine i tu je ova specifična zdravstvena zaštita radnika u žargonu medicina rada.
Ostale službe doma zdravlja, pre svega ova najobimnija služba za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva, je u samom gradu locirana još u tri objekta. To je dobro s aspekta što svaki gradski kvart, svako gradsko područje ima bližu mogućnost da ostvari zdravstvenu zaštitu. Dakle, zdravstvena zaštita je bliže pacijentu, tako je organizovana, bliže pacijentu, i to je jedan benefit koji se je pokazao da je funkcionalan i da to dobro može da ide na opšte zadovoljstvo pre svega naših pacijenata. Sama dečija služba je takođe izdvojena u jednom posebnom objektu, stomatološka služba u posebnom objektu, patronažna služba u posebnom objektu. U ovom delu Srbije najčešće se boluje od dijabetesa, kardiovaskularnih, malignih i bolesti pluća. Najviše ljudi umire od posljedica bolesti srca i krvnih sudova. Jeste dominantan problem. Mi smo radili sada radno aktivno stanovništvo i meni je drago što smo uspeli da u saradnji sa lokalnom samoupravom i sa predstavnicima radnih organizacija okupimo toliko veliki broj zaposlenih. Mi smo uspeli da u proteklom periodu pregledamo negde oko 1400 zaposlenih. To je znači oni koji su između 18 i 65 godina starosti i otkrili smo da čak i novo otkrivene smo imali koji su sa povišenim vrednostima krvnog pritiska, zatim osobe sa dijabetom koji takođe predstavljaju velike faktore rizika za nastanak kardiovaskularnih bolesti. Jer osobe koje boluju od dijabeta, oni su, pošto je dijabet ekvivalent iskemijskoj bolesti srca, oni su na potpunom istom riziku oboljevanja od kardiovaskularne bolesti koje će se u narednom periodu, u narednih 10 godina dogoditi i fatalno završiti. Upravo zbog prisustva samog dijabeta. Sve ovo, kažu lekari, posljedica je nezdravog načina života i loših navika. Stres, ali i prekomerno konzumiranje alkohola i cigareta i neadekvatna ishrana utiču na razvoj ovih bolesti. U velikoj meri se konzumira znači, hrana koja sadrži zasićene masti, znači svinjsko meso, svinjska mast, žumanac od jaja, punomasna mleka, punomasni sirevi. Veliki je broj onih koji koriste i brzo resorbujuće ugljenih hidrata, odnosno slatkiše, koji kada se nađu u organizmu u većoj količini se također pretvaraju u mast i doprinose i iscrpljivanju beta ćelija pankreasa, nastanku dijabeta, a i porastu znači holesterola, triglicerida i povećavanju rizika oboljevanja od bolesti srca i krvnih sudova. Nije to sve do iskrene. Ima malo i nasledno i to tako. Mi smo još uvijek ovamo zdrava okolina, nema mnogo auta, ne fabrike, ne rade. To je malo nemarnost građana, znači svi mi kod lekara idemo samo kad se ono baš osjećamo neke probleme. Trebalo bi preventivno malo da se ljudi javljaju. Kakva je situacija kada je reč o zdravlju u Pirotu? Šta vi mislite, kako žive Piroćanci? Pa mislim da su dosta posvećeni znači, svom zdravlju, da vode računa. Da u stvari zdravije se hrane, to se vidi po pijacama i tako gde se šta nabavlja i tako. Vidim da se dosta vežba na keju, što je izuzetno bitno. Znači, teretane, zatvoren bazen, trčanje, pešačnje. Ja mislim da jesu i da imaju negu i da imaju zdravu ishranu ovde. Ovde se ljudi zdravo hrane, apsolutno se zdravo hrane. Zdravo se hrane u tom smislu što nisu podlegljene tim nekim novim trendovima što se ishrane tiče. Znači dalje ovde ljudi većinom spremaju namast i sve to. Mislim, ja sam zagovornik toga. Mislim da je to apsolutno ispravno i samim tim kažem što je opet tu nama Stara planina, samo to podneblje nam daje za pravo da živimo lepo i dugačko i udobno. Ako se neko zdravo hrani, a stalno je u ruci sa cigaretom ili sa nekom čašicom alkohola, pa onda se tu potire pozitivno dejstvo hrane, recimo i čistog vazduha. Sad je pitanje šta će tu predan da nadvlada. Ali očigledno da svi ovi štetni faktori imaju dominantno dejstvo. Zato što kada je u pitanju cigarete, itekako oštećuje krvne sudove i to one najfinije, najprije u mozgu, u krvne sudove srca i otuda pojava tromba i svih
ovih posledično oboljenja kakvi su infarkt mozga i infarkt srca, bez obzira što se neko zdravo hrani, recimo, pije limunade, koristi lekovito bilje i čajeve sa Stare planine koji su i tekako za preporuku. Ali sveobuhvatno dejstvo tih činilaca, a opet uz zdrave stilove života, može da da jedan i tekako benefit kada je u pitanju zdravlje. Znači, suviše moramo biti odgovorni prema sebi. Mi nismo ni svesni koliko je prisutno zračenje iz atmosfere koje mi nekad ne možemo, niti smo svesni toga da ga detektujemo, niti da utiče na naše zdravlje. I tekako, znači, različita ionizujuća zračenja, ono što se ne može da, ne pomišlja na to i ne može da detektuje, znači i ono je od velikog značaja. Onda smo okruženi različitim tehničkim aparatima, ne skidamo se sa mobilnih telefona, elektromagneti, talasi koji deluju. Znači sve je to sa određenim štetnim uticajem, moramo biti umereni u svemu. I ono, kažem, najbitnije jeste ta fizička aktivnost koja je upravo kao restart za jedan organizam, kad se restartujete i kao da obnovite svoje ćelije i krenete iznova. Svakoga dana minimum 45 minuta, to zaista nije mnogo, a deluje. Priča o zdravoj ishrani u pirotskom kraju ne može da se ispriča bez gastronomskog specijaliteta peglane kobasice, autentičnog brenda ovog kraja jedinstvenog u svetu. Specifičan način izrade od najkvalitetnijeg mesa sa začinima čini da ovaj proizvod utiče na sva čula, na zdravlje, ali, kažu Piroćanci, i na dobro raspoloženje. To je onaj, na neki način, specifičan proizvod koji se samo u određenom periodu godine proizvodi u Pirotu, od posebnih vrsta mesa, odnosno od posnih mesa koji bez aditiva, bez nekih dodataka, i on ima i jaku nutricionističku vrednost, nešto što je kvalitetno i karakteristično, a ulaže se dosta napora u njegovu proizvodnju i sam po sebi jeste proizvod koji je autentičan, koji je jedinstven, proizvodi se samo u Pirotu, u čitavom svetu. Ona jeste jaka, može se reći. Praksa je da se ne konzumira u nekim velikim količinama dnevno, već malo, možda do pola kotura od jednog kotura od pirotske peglane kobasice, uz možda čašicu dobrog vina, ali nekako utiče na raspoloženje, ako mogu slobodno da kažem, i nekako ste raspoloženiji kada probate pirotsku peglanu kobasicu. Sad zavisi da li vodite manje ljutu, više ljutu ili neku pikantniju kobasicu, ali nekako smo se i tu izdefinisali. Ono što ostaje osnovno, to su, kažem, posne vrste mesa i bez začina, bez bilo kakve termičke obrade, prerade, suši se na promaji, tako reći, potpuno prirodnim putem od najkvalitetnijih vrsta mesa, i on stvarno kao proizvod ima dosta na značaju. U cilju pružanja kvalitetnije zdravstvene zaštite, grad će u narednom periodu uložiti značajna sredstva u adaptaciju nekoliko objekata. Prioritet je rekonstrukcija opšte bolnice koja će se odvijati u tri faze. U toku je javna nabavka za energetsku sanaciju objekta, da tako kažem, a to znači da će se menjati celokupna stolarija, da će se sređivati fasada. Naša bolnica ima ravni krov i na ravnom krovu ima solarne panele. Doći će do sređivanja i tog ravnog krova, izmeštanja solarnih panela. Dakle, sve što je u vezi sa energetikom radit će se ove i sledeće godine. Negde oko 3 miliona eura će biti investicija. Mi smo kao lokalna samouprava finansirali projektnu dokumentaciju i spremni smo da finansiramo i drugu fazu projektne dokumentacije, to je obimniji radovi na uređenju unutrašnjosti bolnice, i to nas očekuje u narednim godinama. To je dosta i veće ulaganje u odnosu na ovih 3 miliona, koje je dosta već veliko, ali ovde se očekuje skoro 2 ili 3 puta više, ali će biti potrebno vremena da uradimo kvalitetnu projektnu dokumentaciju. Time će sigurno ne samo Pirot, nego čitav ovaj region, Pirotski okrug, dobiti jednu referentnu i dobru sekundarnu zdravstvenu zaštitu. Služba hitne medicinske pomoći i u jednom, moram to reći, u jednom improvizovanom prostoru, jer duže vremena ona nije mogla da
dobije adekvatan prostor gde će na jedan kvalitetan način obavljati svoju delatnost, bez obzira što je prioritetno njen rad na terenu. Ali mi smo evo zajedno sa gradskom upravom uspeli da nametnemo sam projekat dislokacije hitne službe sa izgradnjom jednog novog objekta kroz realizaciju tih značajnih infrastrukturnih projekata koje podržava lokalna samouprava. Već je tu urađena projektno-tehnička dokumentacija i u narednom periodu, ja se nadam da će to biti neki srednjoročni period u smislu traženja finansijera, da dobijemo i tu novu zgradu hitne službe. Značajna su ulaganja u zdravstveni sistem, međutim i ovde u Pirotskom okrugu, kao i u drugim delovima Srbije, problem je nedovoljan broj lekara. Grad je u proteklom periodu dao 5 specijalizacija, ali i dalje je nedovoljno stručnjaka u odnosu na broj stanovnika. Ono što se dešava u Srbiji sa erozijom zdravstvenog kadra u našim zdravstvenim ustanovama, dešava se i u Pirotu. U Pirotu ne zbog odlaska naše kadra u inostranstvo ili u neke druge sredine, to je manji slučaj, mada je nekoliko lekara iz naše bolnice otišlo prema višim centrima, prema Nišu i Beogradu. Ovde je ipak problem tog prirodnog odliva koji se na neadekvatan način kompenzuje zapošljavanjem novih mladih lekara pre svega. Tako da smo mi posle više godina, konkretno u ovoj godini, došli u situaciju da imamo manje zapošljenih lekara u odnosu na stvarne potrebe, odnosno na one normirane potrebe. Mi se obraćamo našem osnivaču, naš osnivač je inače sada Ministarstvo zdravlja, odnosno Republika Srbija, i iskreno se nadam da ćemo što zbog ovih objektivnih okolnosti vezano za ukupan broj zdravstvenih radnika, a isto tako i zbog specifičnih okolnosti vezane za epidemiološku situaciju koju mi imamo, mislim da ćemo konačno dobiti pozitivan odgovor i zaposliti ono što nam nedostaje. Trenutno Domu zdravlja Pirot nedostaje 4 lekara. Bolnica je takođe uspela da određene specijalnosti u prethodnom periodu zanovi i ne postoji taj, da kažem, drastični problem vezan za kadrove, ali se iskreno nadam da će i Dom zdravlja konačno dobiti satisfakciju kroz ovo novo zapošljavanje. Mi bi voljeli da smo malo više opremljeni tim kadrovima, da tako kažem, odnosno da dođe do zapošljavanja mladih ljudi. Medicinski fakultet u Nišu je neka nastavno-naučna baza naše bolnice i voljeli bi da u našem regionu više sarađujemo sa Medicinskim fakultetom, pre svega u razmeni stručnjaka i obuci. Bez zdrave životne sredine nema ni zdravog života. To u Pirotu dobro znaju, pa su značajna i ulaganju bolji kvalitet vode i vazduha. Više od 3 miliona evra uloženo je u vodosnabdevanje. U planu je i izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, projekta koji država realizuje uz podršku Nemačke investicione KfW banke. Kada je vazduh u pitanju, grad je nabavio meteorološku stanicu, a u planu je i nabavka automatske stanice za ispitivanje kvaliteta vazduha. Kvalitet vazduha u Pirotu je relativno dobar. Kad kažem relativno, to znači da je nešto bolje u Srbiji, a da može da bude bolji. Loš je u zimskim uslovima zbog velikog broja individualnih ložišta, tako da imamo neku akciju da modernizujemo to planu. A što se tiče same industrije, tu je kvalitet vazduha, ne bih rekao promenjiv, nego nekako konstantan i u granicama dozvoljenih aktivnosti. Ne bih rekao da ni jedna industrija u našoj industrijskoj zoni ugrožava životnu sredinu, osim što neke velike industrije koriste ugalj jer su jednostavno upućene na ugalj, tako da imamo neke čestice koje naravno dolaze u vazduh emitovanjem, odnosno sagorevanjem uglja, koje su normalne zbog sagorevanja, ali bi hteli da izbjegnemo ako bi prešli na neki energent drugačiji. Što se tiče lokalne samouprave, mi smo pokušali da poboljšamo kvalitet vazduha na taj način što smo izbacili mazut iz upotrebe. Dakle, naša toplana, iako nemamo gasovod, je prešla na ostrovsko snabdevanje gasa trejlerima i evo već će ovo biti druga grejna sezona. I ispitivanja kvaliteta vazduha u toj zoni gde je toplana je odmah pokazala da nemamo više ni azotne okside, ni naravno smanjenje nekih drugih
gasova koji su bili štetni. Prešli smo na grejanje u nekoliko škola na pelet i to preko programa javno-privatnog partnerstva gde smo izbacili još gori energent, to je lož ulje, a spremamo se da u nekoliko vrtića to takođe uradimo i najveće vrtiće smo priključili na gradsku toplanu. Novac dobijen od ministarstva iz dela zelenog fonda grad će uložiti u sređivanje i završetak linije za sekundarnu separaciju otpada u regionalnoj deponiji Pirot. Biće sanirano i staro smetlište, a planirano je i tretiranje biorazgradivog komunalnog otpada kroz kompostanu. Namera je da se smanji količina deponovanog otpada, a dobijeni proizvod koristi u poljoprivredi kao đubrivo. Najveća korist svakako je zdravije okruženje. Uz kontrolu otpada, bolje vodosnabdevanje i kontrolu kvaliteta vazduha, Pirot će biti među retkim gradovima koji će zaokružiti kompletnu ekološku zaštitu prostora. To jeste jedan od preduslova za zdravi život stanovnika ove regije.